Saša, ja čestitam tvoje rezultati. Hvala puno. U svakom slučaju da prinose sveukupnom utisku o tebi. Ova stipendija u svakom slučaju će pomoći da nastaviš da radi. U ovom trenutku posle Uroša ili sa Urošem Jalkovićem ti si najuspešniji pirotski sportista i ova stipendija dolazi u prave ruke uz ovu decu koja će tek pokazivati rezultate. Ovo je pravi odnos, ja bih rekao, gradske uprave prema sportu. Pa naravno, ove stipendije će mi značiti. Ove godine planiram da obnovim sve medalje kao i prošle, da bude još bolje. Tvoji rezultati su na neki način skrenuli pažnju i ti si neko na koga se računa, i Tadija Karčar je to rekao, i Boksarski savez Srbije, a evo na ovaj način te vrednuje i tvoj grad. Sigurno da je sve to bitno za dalje. Pa prošle godine sam u državi osvojio baš sve što se može osvojiti, sve. A isto ove godine planiram da obnovim to, da prvog države da budem u sve. Šta cilja, šta ti je, ja bih rekao, vrh? Da budem prvog sveta. Prvog sveta, jednog dana. A u narednoj godini? Pa isto da obnovim prvenstvo države, da budem prvi u boksu i u kickboksu. Mada dobro, sad sam u boksu prešao u seniore, ali to ćemo još da vidim, da li ćemo da izađemo na to. Balkanska i evropska takmičenja, da li ima? Ima, ima. Mislim da je svetsko ovaj moj. Gospodine Stojanoviću, Saša Nikolić je još jedan proizvod iz vaše boksarske fabrike, da tako kažem. Jeste, Saša je veliki talenat i nada srpskog boksa i kickboksa. U oba sporta je on podjednako uspešan. On je već kao junior osvojio na Evropskom prvenstvu bronzanu medalju u kickboksu. Tako da je izašao i na međunarodnu scenu. Na dva turnira je osvojio zlatne medalje u Mostar i u Zagreb. Pred njim je jedan veliki rad, trud. Mislim da će mu ova stipendija mnogo značiti kao priznanje, da se vrednuje taj njegov rad, taj novac koji dobije, znači normalno i on, ali samim tim što ga prizna grad, to je za mlade ljude velika stvar. Malo gradova to praktikuje u Srbiji, naš grad to radi i svaka čast predsedniku Vasiću i njegove ekipi koja misli o omladini i deci i pomažu sport. Mislim da će mu to mnogo značiti za dalji razvoj. Ja sam nedavno razgovarao sa Tadijom Karčarom, inače vašim prijateljem, poznanikom dobrim, i on je njemu poslao jednu poruku. Ja sam zaboravio malo pre da pitam Sašu da li radi ono što je Kačar rekao. Pa mislim da se trudi, ali to što je Kačar radio, to je nešto posebno. To je momak koji mislim na život, na način života, taj priprema. Način života koji je imao Tadija Kačar, on je to pričao i tu kad je bio. Znači, 10 sati uveče on je već bio u krevetu, stajao je ujutru u 6 kao u vojsci. Bio je disciplinovan u životu i zato je i uspio. Saša, prvo što je rekao, to je da bude svetski prvak. Što je dobro da čovjek ima cilj. Čim ima cilj, on će težiti da ga ostvari. Uz vašu pomoć i pomoć Marijana Antića, mada jednog dana savjet je da se odluči gde će, na koju stranu, ali to je njegovo i vaše kao trenera. Dakle, Saša vredno radi i sigurno da ćemo ga čekati da se popne gore visoko. Pa, znate šta nešto, cilj je to što je on rekao. Znači, on to mašta i želi da uspe, ali zavisi od toga koliko će za sve to biti sredstava i mogućnosti da bi se stiglo do tog trona. Jer on mora imati mnogo međunarodnih mečeva pre nego što izađe na evropsku i svetsku scenu u seniorskoj konkurenciji. Nadam se da će i Boksarski savez i Kickboks savez uložiti u Sašu, a normalno i grad, da bi Saša mogao da ostvari svoj cilj.